Dva prijatelja i jedna jabuka. Vreme je za novu priču za laku noć. Polako zatvori oči. Slušaj. Jež Bocko i veverica Veca bili su najbolji prijatelji. Toliko dobri da su svaki dan provodili zajedno. Od jutra kada je rosa još bila na travi do večeri kada bi zvezde počele da izlaze. Ali jednog petka su se posvađali. Zbog jabuke. Da, dobro ste čuli. Zbog jabuke. Bila je to jedna jedina crvena jabuka koja je pala na zemlju sa starog stabla na kraju šume. Okrugla, sjajna, mirisna. I oboje su je vidjeli u istom trenutku. Moja je, rekao je Bocko i dotrčao pravo do nje. Moja je, rekla je Veca i skočila sa grane tačno pored jabuke. Stajali su jedan pored drugog i između njih jabuka. Ja sam je prvi video, reče Bocko. Ja sam je prva dotakla, rekla je Veca veverica. To ne važi. Važi. Ne važi. I tako su se svađali i stajali dugo. Niko nije hteo da popusti. Niko nije hteo da izgubi. Na kraju dana Bocko je uzeo jabuku i otišao kući. Veca je ostala sama i gledala za njim. Tužno, oči su je peckale, ali nije plakala. Sljedećeg dana Bocko je sedeo u svojoj fotelji od lišća i gledao jabuku. Bila je sjajna i crvena. Gricnuo je. Bila je slatka, ali nešto nije bilo u redu. Pogledao je kroz grančice, tamo gde je obično sedela veverica Veca i odakle bi ga svakoga dana zvala Bocko, hajde da se igramo. Ali ovog puta grane su bile puste, prazne. Pogledao je jabuku, gricnuo je još jednom. Jabuka i dalje bila slatka, ali manje nego pre. Kao da je nešto izgubila. Toga dana Bocko je sedeo sam. Nije imao kome da ispriča kakvu je bubicu video danas u travi. Nije imao kome da kaže da oblak iznad šume ima baš smešan oblik. Nije imao kome da se nasmeje. Stiglo je veče. Bocko je uzeo jabuku. Otišao je do Vecinog drveta i tiho je pozvao. Veco! Ništa se nije čulo. Veco, znam da si tu. Odjednom se čulo šuštanje. Zatim je mala glava virnula između grana. Šta hoćeš? Ljutito je rekla Veca. Bocko je podigao jabuku u vis. Nisam mogao da je pojedem sam. Ne znam zašto. Bila je slatka, ali nešto joj je nedostajalo. Veca je polako sišla sa grane. Stala je ispred Bocka. Slušaj, i ja sam bila danas tužna, rekla je tiho, ali nisam htela prva da dođem. Ni ja, reče Bocko. Ko je bio u pravu? Upitala je Veca. Bocko je razmišljao. Ne znam, ali znam da mi je bez tebe bio najgori dan ikada. Veca je uzela jabuku, zagrizla je i nasmejala se. Sad je baš slatka. Seli su zajedno na koren starog hrasta dok je nebo postajalo narandžasto, zatim ljubičasto pa tamno plavo sa prvim zvezdicama.
niko nije rekao ko je bio u pravu. Više nije ni bilo važno. Važno je to da su opet zajedno. Sada je vreme da i vi zatvorite oči. Ako ste se i vi danas posvađali sa nekim koga volite, znate šta treba sutra da uradite. A sada laku noć.